Umić biće bolje sad. Aj sad. Da, brate, sam ti rekao. Ovo je valjavno. Mogu da nađem? Ajde, da idem. Ajde, ajde, ti skuvamo se kuca. Evo, evo ti, evo daj. Pa to, ja došem ovako barno. Aj sad. Kepe. Predrag Beloš, ne vidim ga. Vama sa desne. Trnić je pobedio. Sava je pobedio. Nedeljko. Zori. Rožen je nedelja. Kopanov. Do finala, s tim da bi samo napomenuo. Dežurite, da vidimo. Jelena Šolta, bravo! Jednu polovinu. Ostani tu još, molim te. Evo ga. To još pride. 50 evra ću predati. Svetski prvak od prošle godine. Osmo mesto, Milan Mihajlović iz Bijeljine. Ko je bolji ove godine? Blažić! Melenci, Novi Sad. Na kome je carstvo? Skidemo broj. Aleksandar Dilber, Nikola Čavić. Dilber. Da vidimo da li i jako jaje. Ilini iz Ostojićeva. Da vidimo na kome je carstvo. Ivan! Bogdan Bolozan, bivši prvak sveta iz Melenaca. Bio je prvi i treći, dobro kaže Bogdan. Dušan Radić.
Radić. Jao, ovo je strašan okršaj. I odlični mladi LaFFF. Dušan Prodanov. Da vidimo ko je bolji. Dušan Prodanov. Okrenite se lagano da snime. Blažić. Radišić Dilber.